Vladan Bošković, predsednik upravnog odbora Udruženja građana Šanse iz Požarevca. Danas smo se okupili na završnoj konferenciji projekta Magne za uspeh, besplatne obuke mladih za CO2 zavarivanje, koje naše udruženje realizovalo u saradnji sa Institutom Goše iz Smederevske Palanke, a preko konkursa, javnog konkursa Ministarstva turizma i omladine koji se tiče stimulisanja zapošljivosti, samozapošljivosti i preduzetništva mladih. Ove godine projekat je trajao od 15. avgusta, završava se za par dana, tačnije 10. decembra. Kroz obuku, koja je bila i glavna aktivnost na ovom projektu, obuku za mag zavarivanje, prošlo je 14 selektiranih kandidata, svi su uspešno završili obuku, danas su im uručeni i svečano uručeni sertifikati sa kojim će moći da apliciraju kod zainteresovanih poslodavaca, a uvereni smo da će biti dosta prostora za nalaženje posla, jer ovaj projekat realizujemo već petu godinu za redom i pored ovih 14 kandidata ovogodišnjih, da kažem da smo uspešno sa Institutom Goša obučili 174 mlade osobe koje su bile prethodno nezaposlene, a sa ovom obukom i sa ovim novim znanjem koje su usvojili i, da kažem, i osnažili svoje kapacitete, moći će da unaprede svoje poziciju i na tržištu rada, a samim tim i da podignu kasnije kvalitet života i sebe i svojih porodica. Institut Goša se uglavnom pretežno svoje delatnosti je zavarivanje, ali edukacija zavarivanja je prvenstveno oblasti, znači, zavarivača, gde radimo i edukaciju zavarivača koji su totalno neobučeni u tom segmentu privrede, ali znači radimo i do obuke, radimo i sertifikaciju, jer imamo svoje sertifikacijono telo koje vrši provjeru na kraju svih obučenih zavarivača ili kod nas ili negde drugde, bilo gde, čiji sertifikat važi kod nas, važi i međunarodno priznati. Pored toga, znači, radimo i obuku IV inženjera, i tehnologa i inspektora, što je veoma značajno. Znači, najviši nivo u oblasti zavarivanja i gde smo akreditovani ispred Internacionalnog instituta za zavarivanje, gde naše diplome, upravo što i doprinosi tome, da naše diplome, odnosno naši sertifikati važe ne samo kod nas, već internacionalno. Moram da kažem i da spomenem da je sada trenutno na obuci kod nas internacionalnih inženjera za zavarivanje i tehnologa 21. generacija, što samo po sebi govori koliko dugo mi se bavimo u oblasti, ali kažem i mnogo ranije. A u oblasti obuke zavarivača moram da kažem da i mnogo davnije i mnogo duže i prošle su hiljade i hiljade ljudi kroz edukacije kod nas. Naravno da jedne od velikih projekata smo radili sa nemačkom nevladinom organizacijom GIS, verovatno ste mnogi čuli za nju i zaista smo imali tu uspešnu saradnju i širom Srbije smo obučili veliki broj ljudi gde su ljudi automatski sa naših obuka su prešli u proizvodnju i uspešno su nastavili i krenuli da rade. To samo po sebi dokazuje da su naše obuke kvalitetne, uspešne i veoma primenjive, bolje rečeno, automatski u kratkom periodu mi uspevamo da obučimo ljudi. Naravno, ovo sve nekako je više se pokazala potreba iz razloga što u našem obrazovnom sistemu nije bilo baš adekvatnih profila za ta zanimanja, a to zanimanje sami znate da je veoma traženo na tržištu, kako kod nas i u svetu možda još i više, ali svugde praktički, da tako kažemo, da je jednostavno najpoželjnije, možda ako ne najpoželjnije, ali sigurno jedno od najpoželjnijih zanimanja kod nas i u svijetu. Sada da vidimo kako to iz drugog ugla i predstavnika, znači mladi koji su bili na obuci, a danas će to biti Dušan Stanković iz Pirota. Izvoli. Dobar dan, hteo bih da se zahvalim Institutu Goša i Udruženju građana Šansa za dobijenu priliku za obuku za zavarivače. Obuka je trajala mesec dana, mi smo bili tu na smeštaju i mogu da se zahvalim nastavnicima Danijelu Pavloviću i svim kolegama sa instituta. Vrlo sam zadovoljan za dobar deo obuke što se tiče nastavnika i što se tiče kolega, svi su bili izuzetno prijatni i ljubazni, nismo imali nikakvih nesuglasica, sve smo se dogovarali i voleo bih da i dalje sarađujemo u suštini. Ja ne planiram da se završi obuka na ovome, planiram dalje za RIL, za TIG, za varivanje
da dolazim na obuku i to bih voleo ovde opet sa istim ljudima da sarađujem sa nastavnicima i to je to. Hvala na prijatno. Dobar dan svima. Pre svega želim da pozdravim sve prisutne u ime opštine Smederevska Palanka i svoje lično ime. Svim polaznicima čestitam uspešno završenu obuku za zavarivače. Nakon ove obuke niste stekli samo praktične iskustva, već ste stekli veliku mogućnost za zapošljavanjem u industriju u kojoj postoji velika potreba za radnom snagom. Jedan ovakav projekat se realizuje na osnovu javnog konkursa Ministarstva turizma i omladine, koje podstiče različite oblike zapošljavanja, samozapošljavanja i preduzetništva mladih. I zbog toga dugujemo veliku zahvalnost ministarstvu koje je do sada izdvojilo značajna sredstva za jedan ovakav projekat. A takođe i veliku zahvalnost Institutu Goša i Udruženju Šansa koje zajedničkim snagama već nekoliko godina uspešno realizuju ovakve obuke. Hvala vam još jednom i želim vam puno uspeha u daljem radu. Hvala.